Voditelj Darko Tanasijević pročitao je nekoliko komentara sa društvene mreže Twitter. Žana kaže za cara da je lijep, znam da su ukusi različiti. Ipak bih joj preporučila oftalmologa, pročitao je Darko tweet. Simpatičan je, harizmatičan, ne mogu da kažem da nije privlačan i da nima harizmu. A i lepota je u oku posmatrača, rekla je Žana. Generalno se od njega pravi frajer u zadruzi. Po čemu je to? Običan prostak, uličar, dečko koji je ozbiljno iskompleksiran. Ponašanje katastrofa. Ne znam da nekoj normalnoj devojici koja drži do sebe, Filip Car može da bude frajer. On mnogo treba da radi na sebi. Fizički izgled je najmanje bitan. Muškarac treba da je ostvaren, da zna čime se bavi. Kako da poštuje žene? Vidi se da ima dobar odgoj, ali je to otišlo u drugu stranu. Vrlo je grub i halapljiv, egocentričan. Pucaju ga kompleksi kada nije u centru pažnje, rekla je Miljana. Je li postojao taj rivalitet između njega i Zvezdana, pitao je Darko. Zvezdan je pokazao koliko je on patio. To je ono kada je bio klinac, bio je frajer, a sada je srednovečni čovjek koji ništa nije postigao, pa je ušao u zadrugu da doživljava nešto poput Filipa Cara, što je poprilično smiješno. On je išao sa mnom, bacio mi tajne signale, šutirao me ispod stola. Meni je to bilo na tom nivou, ništa specijalno, rekla je Popovićeva.